Pane, daj mu muziku, ne daj, daj, ne mogu ti ga prema. Neka, neka, samo polako, čekaj. Nikad tu samo ni sinu, nemoj da to ođe. Što Vanja? Gde je ovaj dečko iz Raskova? Sad ja sa Draganom komuniciram. Evo ga, tu je. Gde je ovaj Cvetković? Zašto ti mene stalno gledaš tako, brate, ispod oka? Pa zašto me gledaš tako stalno? Vi me tukoš tu? Ne, zašto svi, sve tvoje kolege me normalno gledaju kao čovjek čoveka, samo me ti nešto mi se mrštiš tamo. Ja? Ti! Ne znaš zašto? Pa evo i prošli put u subotu. Jesi imao neka problem sa mnom? Ne, pa evo u subotu ispod kačketa. Znači, normalno ljudi smo, vas teraju da radite protiv zakonito, sve to! U ovom diktatorskom sistemu, normalno, razumeš? Nemoj samo da mi se mrštiš, molim te, preklinjem te. Vama svaka čast, gospodine Čaviću, vama svaka čast. Gde je ovaj dečko iz Leskovca? Zovite ga na telefon, ovo je. Možda su ga uhapsili već. Zovite ga vi! Kažite samo ovaj ocu da zove ovog. Zovite Dalibora na telefon sam. Evo Vučić, diktator, nastavlja ovaj sa represalijama. Ovamo glumi... Gde? A tu je gospođa ova što mi ukrala ličnu kartu. O, pa nisam je video. Pa za vas je poseban ovaj postupak da se vodi, ovaj, pošto kradete lična dokumenta. To je ova gospođica iz Starog grada. Mislite da je to profesionalno to što radite, jel? Izvinjavam se, kome vi šaljete poljubac? Kome šaljete poljubac? Je li to profesionalno delovanje službenog lica? Ja te ne, ništa ti ne radim. Što si prišao meni? Šta hoćeš? Pa ukrali ste mi ličnu kartu, vratite mi ličnu kartu. Ti ukrali ličnu kartu, ti da lažeš. Ja lažem, pa ima snimak. Dobre, pa ne možete vi meni ta... Ne diram vas, ne diram. Na vi sa mnom, na vi. Inače, gospođa celo jutro snima i snika nedozvoljeno. Da. Šaljete poljuba, za ovo ćete poseban disciplinski postupak da imate. Mislite da će Ješić da vas... Pa Ješić ja dobije prijavu zato što prekriva tačnost činjenično stanje. Cvetković, o čemu se radi ovde? Ti imaš uredno prijavljeno javno okupljanje. Tako je, sa trubačima, trubači su tamo, oni su... Koji je motiv? Znači, muzikom protiv diktature, tako je li tako? To ste napisali u prijavi, je li tako? Tako je. Da li vam je prijava odbijena? Nije. Juče su me zvali, gospodin Petar me je zvao lično ovde iz Beograda, imam njegov broj telefona, javno mogu objaviti. Da, muzika može da ide, samo da ne ometam saobraćaj, što sam se ja složio. Dobro. I ulice da ne blokiramo. Pa nismo to nikad ovde ni radili ispred predsedništva. Nema potrebe da mi blokiramo saobraćaj, nego treba da blokiramo diktatora, jel tako? Tako je. Ja sam u prijevi naveo da ću donesti megafon, da ću donesti trube i sve ostalo. Malo pre, evo vidite me kakav sam, zato što su me presreli ovde, pretili hapšenjem, pretili privođenjem, pretili prijavama. To je režim Aleksandra Vučića, sve zbog ovog... Na televiziji priča demokratija, sve to u redu, protesti svaki dan, nije mu problem. U stvari otima decu. Dete je oteto protivzakonit u Leskovcu, Maksim Cvetković, mimo svih pravila, mimo veštačanja u Palmotićevoj ulici i mimo izjašnjenja deteta. Tu su mi roditelji, bolesna majka, tu mi je sestra, tu su bili prijatelji koji su se razbežali malo pre, jer su svima pretili. Celog jutra nas oni ovde okružavaju, naročito ovo gospođe jeste u pravom. Vi, da, to je ovaj što krade lične karte. Ovaj, recite mi samo, da li ste vi dobili napismenu zabranu? Ne. Znači, vama ova protestna aktivnost zakonom nije zabranjena. Tako je. A vrši se celo jutro represalija od strane Vučićeve policije, tako? Tako je, čak su pretili i trubačima. To je zato što ste vi najavili muzikom protiv diktatora, vi tako ste nešto drugačiji korak.
Znači, vaše privatno ovo vezano za problematiku vaše porodice može naći ljudi na internetu, ukucajte Dalibor Cvetković, porodični problemi. Vi ste ovde godinama dolazili sa nadom da institucija ova koja je uzurpirala sve ostale institucije uradi nešto pozitivno. Vi imate problem sa gradonačelnikom Leskovca koji stoji direktno iza vaše žene. Tako je. Na kraju su jutros rekli, kad su majke i otac ušli u predsedništvo na pisarnici, da ja do sad ni jednu prijavu nisam podneo za prijem. Što apsolutno nije tačno i što znači da lično Aleksandar Vučić stoji iza svega, zato što odlično znam šta radim, odlično znam šta sam pisao, odlično znam gde sam bio i odlično znam gde stojim sada. Znači, ovo je logor, ovo nije znači predsedništvo Republike Srbije, ovo je uništenje srpskog naroda i Aleksandar Vučić je najveće zlo, slobodno ću da kažem, koji je srpski narod video u istoriji čovečanstva. Da li mogu da ti postavim jedno pitanje? Svedok si da uvek na televizijama promoviše demokratiju, prava građana na protest, da njemu to ne smeta, da on nema ništa protiv toga, da sve to treba da se istrpi, da njegovi pragovi treba... A ovde kad god neko dođe, policija skače ljudima za vrat. Tako je, i to u civilu. Pratili su me dok sam išao po Trubače, imam i snimak gde su me pratili i slikali, a zna se kazna koja je za nedozvoljeno slikanje. Slikaju oni mene, slikam i ja njih. Zato što je ovo nedopustivo da se radi u 21. veku u jednoj demokratskoj državi. Mi smo daleko ljudi od demokratske države. Ovo je diktatura čista koja nije bila ni za vreme prošlih vladavina, ni za vreme... Kraljevine Jugoslavije ni za bilo koje vreme koje je prošlo. Prošli put sam pitao tvog oca, ostavio intervju, porodice stali za tebe, sad želim pitan tvoju majku vezano za ovu problematiku. Znači, evo, vi godinama... Evo, samo snimite gde oca maltretiraju. Da, evo, službena lica imaju neformalne razgovore sa Cvetkovićevim ocem, tu je njegova majka. Da li se sivi oblaci nadvili nad vašom porodicom već koliko? 5 godina, minimum. Pa 4 godine. 4 godine. Kaži koliko puta si prebivena? Ne zna se broj. Znači oni represivno, Leskovac i verovatno pod mantrom onog gradonačelnika, vrši se pritisak na sve vas u porodici. Da, da ne smemo slobodno da se krećemo, ni u Leskovac da odemo nigde. Njemu su u sudnicu rekli da 20 čoveka ga prate non stop. Eto. Svaki korak mu prate, 20 čoveka... Zato što je vaša snajka dobra sa gradonačelnikom, pa sad možda radi tamo lokalno šta god hoće, ali tako? Pa ne znam to. To je vezano i sa proganjanjem, on nije bio lišen roditeljskog prava, sad su mu tamo iskonstruisali sudski postupak, to je sramno. On je odgovoran otac, vi ste odgovorna baka i ovo je odgovoran deka, ili tako? Nije ga okupala kako se je rodio, nije ga ispratila u vrtić, ne ništa. Ja sam ga čuvala od 8. mesec, ona je počela da radi. Ujutru ode u 9 sata na posao, uveče dođu u 8 sata. Pred kim te prebila? Evo ja ću umjesto gospodina Žunića da te pitam. Pred kim te prebila 2017. godine? Pred inspektorom, je li tako? Znači, vaša snajka, bivša, tamo je Bahdaher, možda radi šta god hoće. Može šta hoće. Je li bila pištoljem da preti ispred kapije? Jeste, bila je. I dete je otela iz moje ruke pred Supovca. I vama te izjave niko tamo neće da uvaži, da uzme, da bilo šta? Ne. I policija je dolazila i pitala je da li smo guma tretirali, njen otac je zvao policiju, došla je u našu kuću, da li smo je pretili, da li smo je fizički maltretirali, da li smo je psihički, ona je rekla ne i na kraj ništa. Niti smo dobili zapisnik, niti ništa, ona je, majka go je uhvatila za kosu i izvela iz kuće. Postavio bih vam samo jedno pitanje. Da li ste kao građanin Srbije, koji je ovde temelj ove države, razočarani u pravdu, u pravo, u institucije i u predsednika države, gde je Dalibor 4 godine ovde dolazio? Na televizor ja non stop pratim Pink. I na televizor non stop kaže da svakog građanina hoće da se sluša i hoće da mu izađe u susret. Gde je sad izađe? Evo, poslao policiju da vas malo tretira ovde u parku. Nema problema. Samo reci. A glasamo za njega. Glasamo za njega. Pa verujem, ali verujem da ćete i promeniti... Ne, da sakunem 4 unučke. A verujem da ćete promeniti odluku, jel'o? Ne, više ne. E, to je bitno da više ne. Zašto smo glasali za njega i po čijom naredbom?
Pa pod naredbom Cvetanovića. Gradonačelnika Leskovca. Tako je. Eto. Da bi se poboljšalo stanje što se tiče dece, mi smo bili ucenjeni, mogu i da pošaljem i javno da objavim, da slikam kako sam glasao za njega. Svi smo slikali glasove za njega, to je bilo ne sad na zadnjim izborima, nego na predzadnjim izborima za našu decu, pošto od tada traje problem. Niko se nije udostojio u Leskovcu, ni da nas primi, medije je blokirao, direktor centra me tuži NUNS-u, da ne smem ni jednu izjavu da dam novinama. Direktor centra me je tužio za raznorazne gluposti i izgubio spor. I direktor centra se sveti lično meni. Ja sam ovde meta. Nisu deca meta, nisu moji roditelji meta, ali oni udaraju tamo gde najviše boli. Samo da uzmu decu. On je protivzakonito doneo rešenje koji je vikendom, verovali ili ne, sudija Srđan Zvezdanović odobrio u Leskovcu da se dete oduzme od mene i da nemam nikakvih roditeljskih prava. Ja imam slike iz centra kad sam gostovao, oprostite, kad sam bio sa ćerkom. Oni su čak i naveli da je majka bila sa mnom, uopšte majka nije bila sa mnom, nego je otac bio sa mnom. Napravili su problem zašto sam poveo sestru i bratu na rođendan svoje ćerke i mene se, verovali ili ne, oduzima maloletno dete, Maksim Cvetković, sina koga čuvam od 6 godina sam, kog je majka ostavila i otišla u nepoznatom pravcu sa nepoznatim muškarcem, o čemu imam dokaza. I opljačkala celu kuću i pokrala tuđe stvari, počev od moje majke, moje sestre i tako dalje. Ja te molim sad da mi iz tvog telefona pustiš snimak onaj što je bio u centru socijalni rad, kako ti preti onaj glavonja. Sa pištoljem. Pištoljem i još priznaje ja kako preti pištoljem. Ja sam tu bila, oni su napisali da je on bio. Znači i to lažu? Da. I to lažu. Daj samo taj snimak da pustimo ovde u live. Ja lično bila s njim u centru. Evo da vidite vi narode šta se radi o ovoj porodici. Ovo je čist progon porodice Cvetković, od najboljih domaćina gledaju da nas skroz srozaju i da unište sve što mogu. Ali to radi Vučićev ovaj mesko, popularni... Sve rade pod direktivom gospodina Vučića. Evo snimak. Daj. Ja sam dva... Samo da im da li će to glasnije se čuje. Mislim da se slabije čuje, ali ćemo mi ovaj snimak okačiti posebno kod nas na Telegram grupu. Posebno ćemo da pustimo ovaj snimak jer se sad slabije čuje. Gospodin, samo sekundu, gospodin je ovde priznao da je pretio pištoljem meni i mom ocu, evo ga otac tu, u radničkom naselju kad smo vraćali ćerku. Gospodin preti pištoljem posle svega i svih balada predsednika da se preda oružje. Odakle gospodinu oružje, ja pitam ovaj narod. Odakle mu smelost da preti to? Ja jesam bio uzrojan u tom trenutku. Oni su dali izveštaj da sam se ja tamo teturao i nemam pojma šta su već napisali u izveštaju koje je stigao posle odluke sudije gospodina Zvezdanovića. Evo, gospodine. Samo da vam kažem, ovo se radi politička igra grada Leskovca. Da. Na vladajućoj koaliciji stranki. A kojim naređe oni sami znaju. Ovde je centar za socijalni rad Peđa Momčilović, koji je direktor centra, koji se tuži, ima krivičnu prijavu u Nišu i on odlučuje i naređuje svima politički u saglasnosti gradonačelnika Leskovca i pomoć iz Lebane direktora centra sa advokatom. Prodali su decu, hranjinsku porodicu i hoće ga politički unište da ga pritvore, da unište totalno. Sledeći je potaz da ga privedu, njega, da ga uništi dete, da silom dovede koje neće da ide. Evo, neka dođe, ja ga dajem, ali neće da ide. Majka ga ostavila i pobegla od njega. Sporazumno se razvela. Sve ljubazno odjednom su naši tačku i centar. Mi smo se bez centra razveli. Sve sporazumno. A sad je centar ubacio pare i dete je prodato. Strašno. Jedno i drugo. Meni izbacu iz centara, njegu majku javno, prodato. U kafu, u centar. Pa dobro, znači vi ste nepodobni građani, jel tako? Dete je prodato u političke svrhe. I dobijaju poeni na politiku u grad Leskovce. Zabe stadion kad nema fudbaleri. Drago mi je lep stadion. Ali gde će fudbaleri da nađe? Kad sam ja potražio od gospođe voditeljice slučaja Marije Stojiljković da mi pokaže plan zakona,
Ako ko moja majka ne smije tu da bude u hodbi? Da. I ko je ne umete javni red i mir? Šta je očigvala ga ne smije da bude? Ona mi se drala i vređala. Za šta ne, imam dokaze? Znači vređala i drala, što znači da radi po direktivi direktora centra za socijalni rad, koja je desna ruka gradonačelnika, a sve to podržava... Cetkoviću, koliko puta si ovde bio? Ovo mi je danas, ja sam prebrojao 17 puta. Za 4 godine za nje, tako? Tako. I nikada ništa nisu, samo su te lagali, vrteli od institucije do institucije, tražili od tebe da se smiriš, da će sve rešiti. Zadnji put sam te ja vodio u Ministarstvo za brige o porodici, je li tako bilo? Tako je. Jer su ti obećali da će sve da reše Bukuta za mesec. Bukuta Vlaković lično mi obećao bilo? I potpisao. I ništa od toga nije bilo. Na kraju, posle toga kad sam otišao, posle toga protest kad sam imao, kažu to ne postoji. Strašno. Da. Ovde ću ja samo da iskoristim ovaj priliku da se obratim širim narodnim masama. A neće Vučić, bre, to je bagra, razumete? Slušaj sad ovako, neće Vučić. Ovo su teške porodične stvari. I ovo svako ko je normalan u Srbiji, treba da mu se ogadi cela ova volumenta na vlast. Ovo su ozbiljne porodične tragedije, bezakonje. Zato što lokalni moćnici tamo mogu, jer njegova bivša supruga je u dobrim odnosima. I ja ću tu da se zaustavim dobrim odnosima sa gradonačelnikom, a namerno i sa nadležnima tamo koji upropašćavaju ovu časnu i poštenu porodicu. E sad ovako, zašto? Šta ima tu još iza poza? Pa gledajte, Vučić ne voli kad mu se vrati bumerang na predsjedništvo ovde, kad neko tamo lokalno nešto radi, mulja ili bilo šta, a onda se pritisak kao bumerang vrati, znači ono, kontramobbing se vrati na ovde ispred predsjednika. A znate zašto ne sme Vučić ili neće, nema interesa? I ko šiša ovu časnu i poštenu porodicu? Koga uopšte zanima za psihičku torturu one dece tamo? Koja sad, očigledno su mala, pa ni ne znaju o čemu se tu radi ili ne znam ja šta. Jer to su neverovatne stvari. A ja ću da vam kažem, zašto Vučić neće, ne sme ili nema inter? Pa zato što mu je Cvetković, onaj iz Leskovca, ukrupnio bivše Navipove plantaže. Pa je Vučićev Millennium Team, a to je njihova firma, ova veleletna, koja sve ove ogromne infrastrukturne projekte po Srbiji, i tu su upucani milioni i milijarde, to su kupili... I radili su još i onu komesaciju, jer Navić je valjda imao 150-170 hektara, pa su komesacijom tamo, u nekom normalnom postupku, ovako, humanom, rekli ljudi, pa znate, nama je interes ovde sad vaša ta zemlja tu da se uzme, ovako, na fin, normalan način, da bi mi došli tu do cirka 700-750 hektara. I tamo je sve to kupljeno za sina Danila! Koji je siroma, radi tamo, jebi ga u vinariji za 500 evra, nosi tamo te neke gajbice. A pošto ja imam podataka tamo, jer to su atari, stopanja, vinarca i ostalih tamo, gde se sad to ukrupnilo, tih 700 hektara. Zanimljivo, vi vrlo dobro znate, u Srbiji, da vinogradi, ne znam ja šta, to obično ili se opaše nekom normalnom žicom, ili su naši vinogradi onak, a ti vinogradi tamo, tih 700 i nešto Danilovih hektara porodice Vučić, jel te, su pod specijalnim nadzorom i pod specijalnom kontrolom, da lokalno stanovništvo ne sme da prismrdi i ne sme da proviri. Pa se meni javlja nešto ovako, javlja mi se na ovom kišnom danu, da nije tamo neka Jovanjica pa možda taj tip, proizvodnje, razumete, ili nešto tamo podzemno, ili tamo nešto što su se neke nove dalekovodi, pa transformatori, ne znam šta će toliko neke struje tamo, razumete, ako ti vinogradi su i pre toga najnormalnije funkcionisali godinama, jer to je sve bivše Navipovo i lokalnog stanovništva koje je moralo u nekom normalnom postupku, jel te, da ukrupni tu zemlju, pa se radila ta kao zakonska procedura komesacije, jel te, vi nama date to, a mi ćemo da vam damo tamo nešto, pa meni to ne odgovara. Kako ti, bre, ne odgovara? Pa to je od interesa, razumete? A čiji je to interes? Pa to je firma neka Millennium Group. A, o tamo lokalno stanovništvo ni ne zna. Oni mislili sad će tamo da lokalno se zaposle, da bude firma. E, zato,
zato što je sve kriminal, zato što je sve korupcija, zato što je sve mafija, gde god zagrebeš, gde god zagrebeš. Večeras live, da ne bi sad ovo pretvorili u nešto naše, ono privatno, da se reorganizujemo, skupimo, pošto su prošli put nas, jel te, protivzakonito odavde, uz pomoć sile, represije i bezakonja, i zloupotrebe službenih ovlašenja, omeli da mi imamo urednu protestnu aktivnost koju zakonom nije zabranjeno. Pa ćemo večeras u live-u o tome da objasnimo, pošto onaj dan mi je pozlilo od bagre koja više, vidite oni šta rade. Pa neće na mene da se zatrčavaju, nego sad se zatrčavaju na ljude. Ovde su i dolazili ljudi, koji, i juče su ovde bili ljudi, niko nije smeo da priđe da pisne, bre. Zato što ovih, evo, sad smo ih sve oterali odavde. Evo, nema ih. Sad su otišli, sad su se sklonili, evo. Sad su se razbežali, razumeš? Znači, to je varijanta, eno ga, onaj tamo stoji. Znači, a u čemu, šta je naravučenije? Šta je naravučenije? Gledaj vam. Ubiće nas apatija, ubiće nas anemija ovog naroda. Samo gledaj svoja posla, šta se to mene tiče? Boli vas patka za ovu porodicu, boli vas patka za njihovu decu. Ali sutra, majmune, tebi će isto ovo da dođe. Pa kad nećeš da daš sud javni ili da daš ono što se kaže da dođeš ovde da pomogneš, da budeš saboran sa drugim, pa ko će sutra tebi da pomogne? A u kojoj državi i društvu živim? Sve je kriminal. Gde god zagrebeš. Eno ga Sima! Evo, gledaj sad. Zašto on gledaj može? Ovo, gledaj zašto ovo. Zašto on evo. Može? Evo, zajedno ćemo. Evo. Evo ga, megafonom. Namerno je postat. Eno kako se srži. Jel Sima? Namerno kako nam se smeje obezbijenje. Eno. Evo. Evo ga. Sad ćemo da zovemo policiju da prijavimo uznemirenje javnog reda i mira. Evo. Znači, Sima može da koristi megafon ispred, a mi ne može. Pogledaj. Evo. Još Sima ima, brate, megafon koji vredi par stotina eura. Evo. Evo. Evo, remećenje javnog reda i mira u vidu buke ispred predsjedništva. Evo. Evo. Američka N1. Pusti ga, ne prilazi, sloni se dalje. Selakova, daj mi telefon da pozovem policiju. Oslobodili su demokrate, UČK, zločince, a sada blokadu... Evo, ispred predsjedništva, da ne bude zabune. ...državu Srbiju. Ili imate vi telefon da pozovem policiju sam? Imati pa nemati. A? A ne može na taj. Ne, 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 ništa. Cetković, ništa. Ništa. Ne. Nemoj ni tu. Jel čuješ šta ti govori? Ne treba ništa da staviš. Skloni se tamo sa stražom. Idi ti na tvoj protest. Tu sam ja snimio da vidiš šta. Jel imaš ovaj kredite na telefon? Sad ćemo da zovemo policiju za ometanje javnog reda i miru u vidu buke ispred predsedništva. Da vidimo da će Simu da hapsi da mu uzmu megafon. Ili ćemo da tužimo policiju za diskriminaciju. Politice traže pravdu. Politice traže pravdu. Politice traže pravdu. Jel nemaš kredita? 192, samo mi telefon treba. Politice traže pravdu. Meni su dva brata kidnapovana. Ja imam sedam greba. Idi pitaj tamo od ovih naših koji ima telefon. Puta samo da mi bagra u crno je zavila... Evo vam ga Sima ispred predsjedništva. Remeti javni red i mir. Buka. Ne mogu da živim. Evo Žunića, kur za srpske žrtve. Tako je, ide nova prilika. Evo ima velike pare da ruši državu Srbiju. To. Nikomu nije kidnapovan, nikomu nije ubijen. Žunić piša po srpskim žrtvama, snima srpske žrtve, snima vojnika pravde Sibu Spasića koji traži pravdu za dva kidnapovana brata. Porodice traže pravdu. Sad ćemo da zovemo mi policiju. Porodice traže pravdu. 192. Porodice traže pravdu. Porodice traže pravdu. Porodice traže pravdu. Porodice traže pravdu. Porodice traže pravdu.
Gore pice traže pravdu! Gore pice traže pravdu! Gore pice traže pravdu! Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, ja se izvinjam, Srđan Žunić ovde na telefonu. Srđan Žunić na telefonu, hteo bi da prijavim remećenje javnog reda i mira u vidu buke ispred zgrade predsedništva, štićeni objekat, pa bih zahtevao da policija postupa u skladu sa zakonom, kao što na našim protestima dođe, legitimiše, oduzima opremu s kojom se vrši buka, da ne bi vršila diskriminaciju i naših prava, a i parcijalno i selektivno primenjivala policijska ovlašenja. Ste završili? Jesam. Vi ste ko? Srđan Žunić. Dobro, a ko se to dere, ko to viče? Sima Spasić, zvani Sima Megafon. Dobro, a gde on to viče? Ispred predsedništva, tačno, stoji ovde kod rampe. I u to prisustvu vaših kolega ovde, ali nikoga ne ometa. Predsedništvo ovde je vlado smešteno, ali tako? Andrić je venac ovde ispred zgrade predsedništva, da. Da, Andrić je venac predsedništva, Sima Spasić sa Megafonom, ali tako? Da. Vaše ime? Srđan Žunić. Srđan? Žunić. Žunić, vi ste gde? Gde? U kojoj ste se vi poslanik, ne? Ne, nisam. Ja imam pokret Ujedinjeni narod Srbije. Samo da upišem. Ujedinjeni narod Srbije? Srbije, da, da. Dobro, da li stoji tu kolega policajac? Evo sad je upravo ovaj... službenik odelenja za javni red i mir uradio svoj deo posla, što se kaže. Koliko policajaca stoji pored Sime? Trenutno jedan, a ovde u parku ih ima više, koji ometaju... U parku više ima svoj pored njega, dobro. Da. Jel to, ja ne čujem, jel si mu sklonio, jeste? Jeste, Vidim da ga ne čuje više. Znači, tu su kolege, ima ih više. Da, službenik Čavić, javni red i mir je odradio svoj deo posla u skladu sa zakonom, tako da će... Javni red i mir, jel ima još nekog od narode, se neko okuplja, ne, samo je Sima... Samo je Sima, pošto policija ovde nije postupala odma, a protiv drugih lica vrše represiju i protivzakonito. Ne, skidajte se, Srđane, hvala. Vidite da ga je sklonio. Jeste. Ništa nema na čemu, vidite prijetno. Da je sklonio. Prijetno. Prijetno. Ne, tako ćemo sada radimo. Nema diskriminacija, brate, prema nikom. A pošto je Sima opet izvršio krivično delo, jer me opet uvredio i sad će treću krivičnu prijavu da dobro. Tako da nikakav problem nije. Ali Simi neće da oduzmu megafon, to je glavna priča. Ili će da mu oduzmu radi nas, a posle će da mu vrate. A nama su oduzeli pet. Znači, pet megafona su nam uzeli i vojnu sirenu, uzeli su nam preko 30 vuvuzela. Evo, sad se svi razbežali, ovi inspektori. Ove sluge režima koji ne rade ovde u skladu sa zakonom, nego rade samo po naređenju, jer se Vučić plaši, vire mu, kosturi mu ispadaju iz ormana, tamo predsjedništva, kad čuje Cvijanov glas, kad čuje muku ove porodice, gde direktno, 4 godine, evo, Cvetkoviću, ponovi, 4 godine dolaziš ovde i moliš instituciju predsednika da ti samo pomogne za pravdu, ti ne tražiš ništa drugo. Molio sam sve, molio sam i zaštitnika građana koji je utvrdio 18 grešaka što imam napismeno. Centra za socijalni rad, to je stalo. Zbog koga je stalo? Zbog vas, zbog mene ili zbog gospodina predsednika Vučića? Zna se ko kontroliše u ovoj zemlji, zna se ko vuče sve konce i zna se ko odlučuje o našoj deci. Pogodno mu je da u Leskovcu radi šta god hoće, jer je Leskovac odavno privatni grad i sami znate zašto. Imalo je i po novinama, ja bih samo promenio, evo molim nadležne da se ne zove više Leskovac, nego da bar bude Meskovac. Zato što se radi šta god hoće. Pa on i sebe zove faraonom, je li tako? On sebe zove faraonom, okačuje slike gde kaže koja žena mi ga nije. Ja ne mogu sad zaista da se izražavam bezobrazno jer nisam tako edukovan i nisam tako vaspitan od strane porodice. Koja žena mi ga nije da podigne dva prsta. E, u tom redu je bila i moja supruga u prvom redu gde je sedela. To je bilo 2019. godine. Deca su prodata još 2019. godine. Zato oni rade ovo, zato me ne primaju i zato neće uopšte da saslušaju nikog od strane mojih roditelja, moje porodice, moje familije ili da saslušaju mene ili dete koje je, znači, procenjeno na Institutu za mentalno zdravlje da može da da iskaz verodostojan na sudu. Vi sami zaključite, građani Srbije, dokle smo stigli i dokle će ići naša deca i šta mi više čuvamo. Da li čuvamo monstrume, da li čuvamo
starlete koje ulaze u zadrugu ili čuvamo porodicu. Ništa, nastavit ćemo, evo samo ovaj sekunda. Pošto da se ne svrstamo u neke u koje bi nas oni svrstali. A nama nije problem da budemo ljudi. Gospodine Čaviću, da li dozvoljavate samo da vam se javno obratim? Može. Hteo bih da vam se zahvalim u lično ime i pokazali ste kako se ovaj vrši policijski posao. Drago mi je da postoje ljude kao vi i trebali bi da naučite i ove mlađe kolege odnosu sa građanima, jer vi ste pre svega u službi građana. I neko kao vi bi trebao da bude na visokoj poziciji u javnom redu i miru, jer vaše iskustvo i odnos sa građanima je za svaku pohvalu, toliko da vas ne ometam. Hvala vam. Znači, ja nemam problem da pohvalim nekog ko radi svoj posao. Iako ovi ljudi bi možda i bolje radili, nego ovde moraju konsultacije da budu na maksimalnom nivou. Jer ovi ljudi ne mogu da rade slobodno svoj posao. Ovde, ako važi zakon, važi jednako za sve. Ako ne važi, onda ne važi ni za koga. Ne, selektivna i parcijalna primjena, onda se dolazi u ovakve situacije. Ništa, Cvetkoviću, opiši mi samo tvoju varijantu u prijavi za tvoju aktivnost, pošto ćemo mi ovaj, da se reorganizujemo, pošto su nas nasilno prekinuli, oduzeli su nam sve ovo vezano za ove naše proteste. Ovaj, šta si planirao, kako si planirao, pošto ćemo mi najvjerojatnije od ponedjeljka da ovaj, nastavimo naše protestne aktivnosti, ti ako budeš imao volje, želje i vremena, onda možeš otprilike i da jesi ti ovde nešto precizirao dane, šta već, kako ili... Ja sam precizirao danas sve u prijevi policijskoj upravi. Samo za danas? Samo za danas. Dobro. Tako je, imam najavljen skup koji je trebao da bude 28. avgusta, dobro. Međutim, da su mi zakazali baš suđenje kako ne bih mogao da dođem. Naravno. I to glavno suđenje zato što odlično oni sarađuju sa leskovačkim gradonačelnikom. Tako da će se odložiti protest, ali u septembru očekujem još više ljudi, još bolju organizaciju, bilo kako bilo, oni dete nek odvuku na silu, ako smeju, u pravnoj državi, pošto to je njima svojstveno, kao što su drogirali Anđelo i Stikinde. Tvoj otac je malo pre rekao da dete neće da ide, tako? Dete uopšte ne žele da ide. Kao što su drogirali Anđelo i Stikinde, kao što su oteli malog Željka, kog je hteo voz da zgazi ovde u Beogradu, to je objavljeno u svim medijima, oni mogu s mojim detetom trenutno da urade šta hoće ljudi. Znači, dete je u strahu, dete ne smije da izađe iz kuće, dete je u depresiji, sam ga lečim kako znam, sam dolazim ovde kako znam sa svojom porodicom, ni malo nije lako zato što je Leskovac daleko, svaki korak se prati kao što je malo pre moja majka rekla, i to na suđenju pred sudijom on kaže da mi se prati svaki korak. Šta to znači? Ugrožavanje bezbednosti. Protiv nikog nije podneta krivična prijava. Malo pre ste pustili snimak. Protiv gospodina krivična prijava za pretnju oružje nije podneta. A sad trubači im ovde smetaju. Pa šta sam ja uradio? Kad govoriš trubači, ti si u prijavi samo rekao, pošto raznih tematika ovde je bilo protiv diktature i diktatora, ti si teo muzikom protiv diktatora. Tako je, i to si naveo u prijavi. Iz najboljih namera, i od jutra imam snimke, znači iz najboljih namera, sam došao ovde da ne vodim nikakve ratove, samo da se deca ostave na miru. Ja mogu opet ponavljati da se sudim s njima i narednih 20 godina. Dete od 10 godina, koje će sad 11, za ništa nije krivo. Dete koje ima 6 godina i koje ne znam, evo predsednik nek mi kaže gde mi je ćerka Tamara Cvetković u ovom trenutku, pošto u radničkom naselju na adresi nije, već je provereno. Nju vozi lično centar, odnosno osoblje centra iz Leskovca i dovozi je dok njena majka glumi žrtvu nasilja za šta je sve odbiveno jer je lažirala sve. To su ljudi spremni na sve, ali zato ne diže dva prsta i ne diže gradonačelnik kaže šta kaže. To je naš faraon koji je završio tolike fakultete, ali ipak organizovao striptiz za maloletnu decu u centru Leskovca.
O čemu ja više da pričam, gde ja živim i da li ja mogu slobodno da se krećem, da li ja mogu slobodno da funkcionišem? Ja sam čovek koji radi poljoprivredu i ne stidim se toga. Ja sam čovek koji... Sem toga ti kaži, koji si ti fakultet završio? Završio sam učiteljski, završio sam teološki fakultet. Nije mi teško, čistim trenutno i WC, sa bolesnom kičnom izbacujem i đubre. Samo da bih zaradio i prehranio porodicu. Tom detetu treba da se kupi pribor, tom detetu treba da se obezbede časovi, tom detetu treba da se, jer znate kako je danas u prosveti više, pošto su postavili sad skoro Slavicu Đukić Dejanović, nemate više da vas nastavnik uči, nego morate da platite privatne časove. Ovde ću ja te zaustavim, pošto sam vidio gospodina Zlatanovića tamo da je u blizini, pa eto, možda ima želju da vas snimi, da izađete i na Srbin Info, pa vidite to, a ja ću da se sklonim sa strane, pošto nismo u dobrim odnosima. Ja bih samo još jednom rekao javno. Slušam. Politički tvrdim, nema materijalnih dokaza. Obavestao sam ga i upozorao sam ga, nigde me neće saslušaju. Izbjegao me zato što se nečega plaše. A sina javno hoće, a decu su nam politički centar prodao. Biro u poenu sa gradonačelnikom. To on tvrdim, što štite gospodju. Jer sam bio lično i tvrdim, tražim da me privedu i predlažem poligraf. Trenutak istine da idem o svom trošku. Skup, evo, prijavenje. Trubački deo ćete da vidite, donji deo, slikajte. A to je nešto iz obaveštenja o građanju, da. Čak nisam ja prijavio skupu, nego otac, on je mene matutio. Evo, piše za danas. Da. Vi ste i u policijsku, u Leskovcu dali, da. I ovde i u Leskovcu. Da. Evo. I niko vas nije zabranu dao? Ne, evo, Trubački piše. Da, vidio sam, evo, piše. Da, muzikom protiv diktatora, da. Niko nije bio. Ja sam prijavio sa mog maila skup, oni su zvali oca i rekli su mu da je poslato direktno iz Beograd po naredbi gospodina Vučića da bi se zaustavilo. I evo zašto smo došli, obavest. E. I zašto ćemo, evo, 22. dijem. Samo zato. Evo. Ništa više da okanu porodicu Cvetković. Javno, znači kad ću pitam, kao što ne zna gde su ključevi od Domija na pitanja reportera i izjave, nije upoznat, da mi kaže gde je unuka i ostalo, ja ću ga pitati. Ništa, ovde ćemo da se odjavljujemo vezano za ovu varijantu, ja ću se skloniti, pošto nisam u dobrim odnosima sa Zlatanovićem, možda će on da snima ovu porodicu, neka medijalizuje. Ono što posebno hoću da vam najavim, to je taj live, ali iskreno da vam kažem, ako vi smatrate da ovde nema, kako da kažem, da ne postoji ta vrsta kolektivne sabornosti za sve teme. Evo, mi smo ustali hrišćanski za život Milovana Brkića. Vidite i sami šta nam rade. Vidite i sami da drugi protesti nekako uopšte ništa ne smeta. Ovom izdajniku, on je to čak i javno na televiziji rekao, znači da to što se šeta 150.000 ljudi, to njega ništa ne zanima. Njega zanima samo ova priča. I sad ću još jednu stvar da vam kažem, u čemu se razlikuje. Metaforički ću to da vam objasnim. Gledajte ovako, znači mi smo obični ljudi, obični građani, iza nas ne stoji niko, ne stoje strane ambasade, ne stoje stranke, ne stoje nikakva bagra domaća strana. Znači, nemamo zaštite, nemamo ni. Znači, mi smo, pozornost javnosti ove štiti. Ovo što je moja metodologija cele ove priče rada, gledajte vam, ja se borim i moja porodica i ljudi oko mene sa silom koja nema limit. I zato ovi što kažu, jao, evo, uspeo je Vučić dva dana, već niste ovamo. Pa dobro. Jer to, ne znam ja šta, pa mi smo i time i dokazali da je ovo, bre, diktator i tiranin. Kad se pribegava ovakvim metodama protiv zakonita. Na naš protest nije doneto rešenje o zabrani. Ne dolazi policija na lice mesta da nam izda upozorenje, da nam izda naredbu. Ne radi posao, nego čeka kad se raziđemo strateški, da onda invazivno represivnim protivzakonitim metodama radi to što radi i ono što je... E sad ovako, na kraju ovog live, cijela priča i moj aktivizam, gledajte ovako, ta sila koja nema limit je ogroman jedan, ne kineski zid, nego najveći na svijetu, zamislite, figurativno zid. A ja sam ovde jedan običan čovek
sa malim brojem ljudi koji smo se skupili ispod jedne šljive, ispod jedne kruške, jer ostali neće, ne znaju ili ne smeju. A oni sami imaju svoje tumačenje zašto. I gledajte ovako. Mi nemamo ništa drugo nego da uzemo kamenčić i da bacimo preko tog zida. Razumete? A tamo je prostranstvo i sila koja nema limit. E sad, moja metodologija. Taj kamenčić, ja sam našao taj kamenčić i našao sam pravac, razumete, iza to, ja ništa ne vidim ispred. Ja bacim, a ovaj žvalavac kaže, jao! Jer ovo ostalo drugo, nigde ga ništa ne zanima. 150.000 ljudi ispred skupštine, ispred vlade, ispred predsjedništva, u 6, 7, 8, uveć, ma boli ga patka. Blokada autoputa, po tomu je samo dobro još da bi ih drkuo i da bi... Ali kad ja uzmem taj mali kamen, kao običan čovjek iz naroda, i bacim ga preko, a moje iskustvo je došlo dotle da sam našao pravac, kao kad gađate iz minobacača, pa kažete daljina toliko, pa ugao toliki, ja bacim, a ovaj kaže jao. I sad niko neće ili ne sme, ili neka treća opcija, da koristi te koordinate i da svako dođe ovde, za opravdano nezadovoljstvo ga ponese iz kuće, ne ja da mu instruišem u čemu je on nezadovoljan, nego da on sam vidi da mu duva promaja kroz frižider, da ovde nije zlatno doba, da nije ekonomski tigar, da samo to sve postoji na Vučićevoj kineskoj tabli. E to sam ja. I zato će mi jebati mamu maminu i zato mi prete. Ali neka, dva puta me ubiju ne mogu. Ali gledaj, do sad smo gađali sa kamenčićem, a počet ćemo i ciglu da bacamo tu deviće, jao! Evo toliko, razmislite šta vam pričam. Svako dobro.